Gde je Bizgolf? U njegovu sobu. Odmah da si se natrtao ovde, svinjo. Stoko. Ajde, brate, genka jedno. Jel me čuješ, bre? Evo, Ćale, idem. Mora da idem, brate. Mora da me ćelaš ništa, nego sedi tu. Evo, tvoj sin. 11 keca ima i 17 neopravdani. Ti mu kupuješ patike, dobra majka od 20.000 da bude modern. E, ako, baš volim. Treba pritisak 300 da ti bude, a ne 200. Da viš malo kad ja idem tamo da crvenim. Ili iz fizičkog ima keca majke ti? Ma kako bre tvoje fizičko, čovek i ne ide na fizičko bre. Čovjek mangupi, ide po dvorištu, puši, mangupira se. Dvojku ima iz fizičkog, dao mu čovjek sramota bre. Gle kak je krivki u vrbu da smo ga pravili, ne ume da potrči bre. Ništa ako neće da uči. Nek se zaposli, što? Nek se zaposli, uvek treba negde radna snaga. Ću se ja nerviram, božja majko. Je bre da se zaposli, taj u trafiku ne može da se zaposli bre, kecaroš, ponavljak. Ti si ga podržavala da upiše gimnaziju, jebala te gimnazije u dupe. Sad će dupe da me ispuca po privatnim fakultetima, mora bata da studira, brajko je, on će fakultetski da bude obrazovan, a nepismen. Pa nego šta će bre? Ima da studira, pa nego šta? Će da bude menadžer, šta? Oće, ali u birtiju kod Saše u 2 lasice. Ima da menadžerišu u šank samo da bije. Mada i to ne verujem, ne ume čašu do pere, kak je šepav. Ajde bre, pitam li se na koga je? Da meni zbog tebe, majmuna, crvene jajca, tamo roditelji izlaze na smeni. Moja Ana, moja Saki. Kako te bre nije sramota? Jedna Dragica bre od čuntavog vule dusa što ide po putu, sve petice ima bre. Otac i majka ju nepismeni. 8 razreda ima dok upljivali mu u školu da može da ga zaposle. Ubi se. A, izvini ti, molim te. Mala Dragica, dragi mala. Izuzetno inteligentno djete, nemoj meni da pričaš, pričala sam ja s njom. To je ona povukla na nekog iz familije tamo. Povukla je ona. Čuti bre, molim te. Gde ti je lana što si dobio za 18. rođendan od kumova, a? Znam ja sve. Uvatio se s onoga od Dragana Šabera, igra rulet i puši, vidio ga čovek. Će da pušiš ti. Kakav lanac bre, koji lanac bre? Prodao si lanac, majke ti. Ti si stvarno idiot. E pa ti si stvarno, dakle, idiot. Jok nije. Dao ga mojoj pokojnoj baba Milevi. Čuti bre tu, molim te. Prijavio se bata će da ide u Italiju na ekskurziju, maturant. Će da ideš Đoku, dok se ovi tvoji iz Deline zjebavaju, slikaju se po Fiorentine, po Interu. Ti ćeš u 4 zida da učiš po ceo dan. Ma nećeš bre da vidiš belog boga bre, ki svinja nebo bre, si čuo bre. Ajde mrš u sobu, čekaj. Telefon mi ostavi i kabel od kompjutera mi donesi ovde odmah. Neću glas da čujem, hoću malo da dremnem, glava će da mi prsne. Ajde, mrš! Spavaj, ne spavao se do Bogda. Kad se sreća delila, ti si spavao. Nikola, sine, šta radiš? Ej, si gladan da ti majka nešto napravi da jedeš. Će se popraviš, ti znam ja, pusti ti ovoga za te neopravdane, će da vidimo kod ove moje dotkorke ili Ilije da. Ajde, i da zagreješ malu stolicu. Ovo sad me nerviraš, ajde. Slavice, ti gledaš da istaram i tebe i njega.